Вредност нашег проекта е 369.393 евра. Европска унија е давала, делегација Европска унија у Србији е давала помоћ од 330.393 евра. Остатак од 39.000 евра је општина Пирот финансирала. Партнери на нашем проекту су општина Бабушница и бизнес инкубатор Bitcenter из Прокуплја. Nažalost, predstavnici našeg partnera trenutno nisu danas sa nama, ali su nam veoma pomogli u realizaciji našeg projekta. Za trajanje projekta je prvenstveno predviđeno 2 godine, međutim, mi smo zbog nekih malih problema o kojima ćete kasnije čuti, bili u prilici da tražimo produžetak projekta od 3 meseca, što je nama i odobreno i danas je zvanično poslednji dan tog našeg projekta. Od marta 2011. godine, kad se zvanično krenulo s realizacijom projekta, izvodilo se 4, odnosno aktivnosti koje su grupisane u neke 4 grupe, a to su samo izgradnja ZIP centra, odnosno renovacija objekta, onda registracija i određivanje pravne forme ZIP centra za mlade, razvoj inkubator usluga koje je pružen u našim stanarima i organizacija obuka i 4 nacionalna foruma. Što se tiče renovacije objekta, ja slobodno mogu da kažem da je to možda bila centralna aktivnost, zato što je zahtevala najviše vremena i najveće ulaganje. Opština Pirot je u početku izradila projektnu dokumentaciju i dobila sve potrebne građevinske dozvole, je raspisala javnu nabavku za adaptaciju samog prostora i nabavku opreme. I renovacija objekta je trebala da se sprovede u periodu od septembra do 2011. do maja 2012. Tu su nastali tu neki naši mali problemi, odnosno to su bile objektivne okolnosti na koje mi stvarno nismo mogli da utičemo, a to su vremenske prilike, to je neprilike. Ako se sjećate, ta zima je bila izuzetno hladna, u jednom trenutku je naša vlada proglasila vanredno stanje, tako da su na neko vreme svi naši radovi morali da budu obustavljeni. I imali smo to kašnjenje od nekih 70-ak dana za ovu aktivnost. Ovde na ovom slajdu možete da vidite objekat kako izgledao pre rekonstrukcije, ako vi iz Pirota se verovatno ne sećate, i danas kako izgleda nakon rekonstrukcije, a slobodno mogu da kažem da je promenio jedan moderan poslovan objekat i dobio je stvarno pravu formu.